i od naših donatora koliko je ostalo, a koliko su nama dali, sačunajte vi koji kalkulator uzmate, pa sačunajte koliko sam dobro. Samo napred. To je priča koju vrlo rado pričam, to je priča o Boži zvanom Pupa. Jedni ga hvale, drugi žale, treći kaže, e moj prale, taj je bio kvaran kao šupalj zub. Odavde pa sve do Pešte i do Srema na jug, još priča bajke o njemu mutni kockarski krug i kažu, taj u životu nije igrao na dug. I svi se slažu kako danas nema takvi kao Boža Pupa. Negde je imao imanje, to se znalo više manje, mada o tom nije pričao ni za leg. Trebao je biti veterinar, ali je tero neki inat, pa je živeo od kocke ceo vek. Ota je pratio karte, ko da vidi kroz njih, i uvek ladan ko špricer, uvek opasno tih. I samo kad tera maler, on bi rekao stih, i svi još pamte reči koji maler tera Boža zvani Pup. Džaba vam novci, moji sinovci, džaba vam bilo dobre volje, i pogledi čvrsti, lepljivi prsti, ja ipak varam malo bolje, pa da. A karta je kurva, izvinite me što psujem, jer ja samo pričam onako kako čujem. Iako su lagali mene, ja lažem vas. Tu priču zna svako od vraga do popa, jer mnogi su mangupi, ostali tropa. Kockar se grije i čuči u svakom od nas. I čeka pravi čas. Jednom se karto s nekim ruskim emigrantom, to je bio lihvar, bogat kao knez. Igrao je i upravnik pošte zvani Ljupče od Milošte i neki švercer kog je jurio sav srez. U toj nakon 7-8 dana da vidim kupce na omotu. Ja kajem, ne može trošiti, hoće mi nova, mora i poluga. Kažem me, nećeš polugu, ne možeš 450 maraka, idi kupi novu. Odem gore u sof, vitez, kupim 450 maraka na omotu. Hvala čovjek koji ne omogućuje motor da se ne patim se sa žarom, ja i žena. Sad je duplo lakše. Da je previše pio, da ga poneo žar, pa svi što gube se ljute, to je poznata stvar. Porodica Ramule koji jeste, kaže, htio sam ti kupiti traktor, da nisam u mogućnosti. Kaže, eto, bio bi mogućnost da kupim konja, kažem, eto, hvala ti. Meni bi konj dobro došao da ne nosim na leđima. Mi smo uložili u dvije krave koje smo kupili, jedna je stevna, treba svako boda od teta, druga se muzi. To će nam dobro doći za djecu da mogu firmi Eko prodati ako boda na pijac dok još te sabere nalaze. To što se želim da zahvalim, još napravili smo jednu štalu, kupili smo jedan komad zemlje, jer to smo dobili na poklon kvadrata, to smo kvadrata zemlje kupili. Ako Bog da, kad bi Bog dao da počnemo sa izgradnjom kuće, ako bi bilo mogućnosti, ako Bog da. Te se mi tuđi život, nemoj da zabada, novo su moj život. Ja kaj prosiš na TikTok, prosiš ovdje. A ti danas 10 km najmanje. Ja danas tako, ja danas 10 km nosim drvo i on sjedi u kući i komentarše, vidi ovo neće on rat, neće ovo. Ti neki, svi hoće rat. A je li istina da su ti nudili neki posao i ti si ga odbio? Nudili smo posao 500-600 maraka, ja ne mogu to brate živjeti, ja imam. Da struja režije sti sebe. Evo i sad molim sve dobre ljude, ako ima kakva veza, da me neko ubaci u firmu. Znači daću mu i kedija, daću mu i konja, i koze. Sve što sam dobio daću sad ne dobijem posao. Evo ovo sad tvrdim, ako ima ko da me ubaci u firmu neće, halal mu bilo sve. Znači poklonit ću mu. Ovo ću zakon, ću samo otići u zatvor. Ali nek me goni u zatvor, ja moram. Ne bi ni ja da ne moram, nije ovo lako nositi. Ostali tropa i kockar se krije i čuči u svakom od nas.